ti si dobar momak, ja vidim da si ti prepošten čovjek. Allaha mi jesi. Allaha mi si prepošten. Ja smijem se zaklesti. Reci, jesi li pošten? Jesam. Et pita koga god hoš. Sjedi na autobus. Samo slušaj. Sjedi na autobus. Iz Zenice za Cazin. Ja. Imaš za kartu, vjerovat. Kad dođeš ovdje u Cazin, ne treba ti ništa više. Ti si moj musafir. Inšala. Dobro. Bićeš sa mnom. Šta budem ja jeo, ješćeš i ti. Ja ću te malo, ja vjerovatno otprilike znam kako se ti nosiš, ništa ja to ne ponižavam, nego ja ću tu samo izvršiti jednu malu korekturu. Malo će doći neke druge hlače, malo će doći druge patike, a ne one bombare. Koša, tu bradu ovdje malo još skrati, to obrijati sa strana, to izbrijati te šiške, malo digant. Mi ćemo nju naći ovdje u krajini ko pračku. Nego ti me reci malo ona gdje biti. Ima. Zenica. Jesam sređen. Dođu u Cazin 7 dana, sve ti je plaćeno, ne odeš li s mladom nazad i to vjernicom, ovdje se seri. Kad ću doći? Sutra kreni nama ako hoćeš. Eto, sam treba, kad ćemo broj. Nemoj da ovdje ostane. Ja imamo na privatno, na moje napišeš mi. Sami moraš uzvratiti da ti mogu napisat. Molim? Moraš mi uzvratiti tamo na ono da ti mogu poruku napisat. Jarane, kupio si me. Allah daje. Brate. Dane, možda ti kažem šta kaže u jednom ajetu. Hoću. Kaže, ja vama dajem otkud se vi najmanje nadate. Jest, Allah. Dobro se ti nadao da ćeš ti večeras mene sresti ovdje, da će ovi moji napaćeni ovaj narod tebe počastiti, ne vidim koliko je to gor para, koliko je god tebi alhamdulillah jer to pare halal. Nisam se nadao da ću večeras s bratom svojim igrat meč. Nisam. Nema to veze. Druga stvar, upoznao si mene, kupio si me sa svojim ahlakom i poštenjem. Presudna rečenica je bila, kaže, zaručim se, nađem je, nije Allaha mi do mene, ali ostavila me. Tu si me ubio. 100%. Šta, odjednom ti kaže, ja ne bi, jel? Dotad sve fino, volim te ovo, ono, a kad dođe trenutak, ja neću, ja mogu hodat, kafa i to, ali nešto mimo braka ja to neću, znaš. Golf, šta? Golf. Da ga možda se zajebavaš. Neću. Znači, nemaš ni auta, ni ništa? Imam položeno, nemam auta. Pa bi volio imati auto? Pa bi. Kakvo? Bilo kako. Halal kruh. Bil ti pasao, recimo, Golf trojka, dobar? Bi. Ma riješćemo ga jebom, ja mater, imat ćeš svoje auto. Mater, ja lajonac, pa jebem, ja mater, ti si moj brat. Mladi, trojku i Zenca. Ma ja tebe volim vidjeti tako nasmijanog, jebem ti, govorim gdje tvojke imat stvorke, jebem joj mamu. Pa imam ja armiju, stoji iza mene, to mi kupimo, tu trojku za sat. A ti budeš sretan. Da Allah sve nagradi nas, amin. Sretan sam, ne sam naš ko je, Bogan. Pazi, Golf trojka znači zelena. Mlada je zavrnula kose ovako. Baš ko kobila. To kaže, vozi vam, vozi tam, ide. Tine, mlada ide, mlada sjedi naprijed. Sve je zamaglilo od vas dvoje. Sad ste vi gore neđu u Lipičkom klancu. Zamaglilo je sve. Gepek je pun. Klanjajte sve. Gepek je pun, sine, oni, kako se kaže ovdje sazinu, kumpira. Svega, Milošta, napolitanki, topsa, ulja, Arijela, Nutele.
Onda ću Maš, I onda, svega. golf je, brate, Janje, golf je trojka, karavan, na krovu su 2 tepiha s rolana. Albanska, 2 albanska. I polako svoju hanumu, ja ko da gledam, ja ću ju naći da ima neko mekano ime, recimo, Aisha. A tebi ime? Ale, Tebe može ir. I Alen. Aisha i Alen. kod mene Mam, kad ti Aisha sine odvedeš, slušaj bre, kad je odvedeš odmah idi kod Bilala, vjenčaje šerijetski ovdje nama u Cezin. Može, nije I ni čim ja krenete- sam odmah idemo, sve ja ti Amo stojim nama, na svoje vrate. riječi. I čim skrenete od na Mihaljevcu, doli ispod Fisa parkira i on tog trojku, to je karavan. A gdje ću doći u arenu, ja? I probio je žut slobodno. U Jer arenu, ja- Molim, Sutra u arenu da dođem. dođi ako Bog da, eto. Nisam nikad bio u Cazinu, valjda ću se snaći. Dođi. Sačekat ćemo te ja i moj sin, neće ništa falt. Znači, imaš šta pit, imaš šta jest, pušiš li? Pušim. I imaš šta pušt. Ti samo dođi i donesi sa sobom dobru volju. Allah te nagradio. I slušat ćeš samo upute. Sa mnom ćeš ići na par mjesta gdje sprave familije, ja vidim da si ti pošten momak. Gdje Ti sam ljudi ju zvrati? ne da odeš u te kući, kod Dajđe ima da vodiš onu mu jednu čer, jebem joj mater. Ideš, šta, ma ideš? Gdje sam pricnio ovdje da ti broj mogu poslat? Ovdje ovo, Alen, pa onaj plus. Ne, hoću stisam, potić moj broj, gdje ja sam tako jednom stisnuo u pičku svoje matere. Na moje. Alen, Ne ima treba ti ono, broj, ne treba ti ništa. Sjedaš na autobus, selam, alejkum selam. Koliko je karta do Cazin? 32 marke. Ja imam 28. Marš napolje, neću. Znaš, kad dođem u Cazin, čeka me moj brat. Znaš ti 100 reći. Brat je moj brat, 2 marke. Kako ću te zaprati, jebem ti, ovaj narod nama mene napada, evo. Je zapraćen? Da vidim. Jesam to, brate. Sad ti mogu broj poslat. A znaš ko je rekao da se zapratim? Ko? Allaha mi fanovi. Allah ih nagradio. Evo, sačka, brate, sačka, halal, ne zanima mene ništa. Allaha mi dragog, mene zanima da ja vidim tvoj osmijeh. Allah te nagradio, brate. Amin, Allaha mi možda vidim tvoj osmijeh. Ja, nemoj misli da ja neću doći. Da pitam samo ove svoje fanove. Jel zaslužio da ga brat pomogne? Molim vas, recite mi vi. Evo, recite mi vi. Jel on zaslužio da ja njega pomognem u ime dragog Boga? Yes, da, yes, jeste, da, jest, Da bude. da, jeste, da, jeste, da. Evo da upitam i ovo. Fanovi, molim vas, pratite svoga učitelja. Osjetite li vi Allaha ti dragog da je on iskren čovjek? 100% jeste. Evo, da, Allahu je. Pa ovdje nema, brate, promašaja. Hvala Bosanđero. Narod govori da si ti pošten, da osjete da spa... Allah ih Ja nagradio. osjetim se. Slušaj me, paripe, kad pričam. Slušaj me, ja ću od danas... Koliko imaš godina? 38? 38. A ne mogu biti čača nikako. Ja imam 47, imamo 2, a ne mogu od 9 godina nikako. A skakati, ne šans. Nema, jel da šans? Moj brat, bolam. Babuk, nema Da. veze. Pa možeš biti, bolam, što? Babuka, Znači, ja brat, ću ti kako biti ko... Evo, neću reći sramota me da ti kažem da ću biti ko otac, ali evo, bit ću ti dajđa. Dajđa, to. Dajđa, može. Sanjam patikla i vare, trebalo doći sad, šta ovo znači? Trebalo doći. Neko napisao trebalo doći sad. Pa treba doći sad, da.
Sine, vičeš kad ti brat nađe mladu. A u nje list ko Safeta Sušić. 32 godine nosila drva samo uza stranu. Otac je kupio 13 kopački. Ona je to sve izdarala. Ja volim žene koje se trude, a ne mogu. Neke sa sela, ja ne gledam to, bolan. Ja sam... Za tebe i nije nek sa sela. Da ima duš. Daj, volim viš da si ti fini reper. Brate, Evo hvala kažu, drago malaš. vozimo te džabe, ne trebaš plaćat prijevoz. Neka ja ću... Eto, devu, čekaj. Daj se s nekim od ovih fanova, možda imaju želju da mene vide. Neka te dovezu s autom, nek dođe vas 3-4, pa nek se oni vrate. Ja ću isfinancirati gorivo i sve i hranu, hoće Allahan. Evo neki mi je Semir Ti javio. jel nemaš ni drugova? Imam. Jel ne ti nemaš ni drugova? Imam. Ne čuti. Ha? Imam. Pa pomognu te kad? Pomažemo se između se, oni mene, ja njih, tako, ono. Jel ovo igram ili koji je ovo kurac? No ništa, mi samo pričamo, nismo pod ništa. Nećemo više. Dogovoreno, ako škreti sutra, preko sutra, kad god hoćeš. Hajde preko sutra, pošto je nedelja, ne znam za prijevoz, brate, busevi tu. Može, kad god ti hoćeš. Ali ako nađem ovo što si rekao još bolje, ko bi te volio vidjet, usput. Koliko i god dođe, ako vas dođe pun autobus, ja ću vas sve dočekat. Može, brate. Evo sad ćemo mi to izvezat vezom. Čim izađe. Evo, svi pišu da igramo još jednu. Prvo sad kad izađem, prvo te šaljem broj. To je prvo. Čekaj, ajmo odigrati još jednu, naređivaju mi iz 2248 kroz Eto. 14.000. Evo, rod sad. Ovo, brat. Slušaj, fanovi žele da vjenčanje bude u Cazinu. Može. Evo, kažu, lokacija Slatina gdje ona Blažna pijaca bude. Ne znam ti ja tu ništa tam. Naćemo mi, ma tu gdje se krave prodaju, tu ćemo, evo kažu, čekaj, sve malo da uđemo u. Znači, šator 240 metara puta 60. Može barem 15, jer to će doći, to će biti spektakl. Ja ću dati tle rad neki big match iz tog šatora. Evo, fanovi govore da ćeš pare iskup za tela. Malu jedan, priju jedan. Ne, brate, fanovi ga odlučuju, evo kažu, uzet će 3 teleta. Molim, sve ovo piše. I kaže, dovešćemo jednog bika toliko ljutog, a ti ješ morati, znači da pokažeš krajišnicima tu svoju silu, ti ješ morati od toga bika uzeti. A bika zovu Vrisak, koliko je ljut. I mislim da ti tu i kraj. Od šatora. Hoće fanovi svadba da bude tu. Može. I znači tim se ispotpisivati. Može tu, matičar, sve. Šej, hođa, ne bi... Slušaj, brata, svoj kakav matičar nosi to 3 pičke materne. Mora da dođe neko ko poznaje šerijat i da te vjenča šerijatski. Šej, hođa, nije bitno. I čim se vjenčati, ti još nijednu plešku onu teleću, znaš. Ja. Žali kulom, a ja ću reći ovome dole, kako se on zove, limunu, da ti da ona 2 šampona. Ja. Pa i surljaj. I kad vidiš da je počelo kolo, ono naš, u nas je običaj od kolo, ti nema mlač za ruku i onoga golfa karavana je uvedi.
Ja, ne Znači, treba ovdje sve japanska zamrli. zastava. Ne treba japanska zastava pred publikom. Ne treba ništa. Znaš šta je japanska, znaš. Ma nemam pojma od ti Japanaca, ništa. Ja znam Znaš, samo ovo, brate. Ti ako Bog da ideš golfom, trojkom, karavankom, zelena, gore imaju pak tregeri za tepihe. Sad ćemo mi 2 tepiha da imam, znaš, to je ruho. Može. Slušaj, Zlato, brate, ruho. slušaj, ali kad odemo, narode, sada su, ja se izvinjavam fanovima, ja moram njemu reći kako će. Čekaj, leti mi Na nešto ovdje. policama- Ado, hvala. Pa će- Mufti, hvala. Hvala. Na policama. Sačkaj da pitam fanova. Fanovi, Ajde. vi znate da je običaj ovdje kad mi budemo išli prositi mladu, da brat mora progovoriti koju riječ. Jel vi to znate? Ja, brat, njen brat. Dobro, jasno ime. Sada je 1:30, pitam fanove, sada nema djece, ja moram sad biti malo vulgarniji. Da li ste malo za vulgarniju verziju da mu objasni brat? Ma može, ali nismo djeca. Da. Slušaj sad, brate, evo, ovo dobro reno iz aplikacije, znači možemo. Ja, mi ćemo ići ja i ti, jer ja sam kao onaj kum, da, svjedok. Ja. Iće majka Esma, ona će samo ići radi darova. Može. Kad dođemo tamo kod ti ljudi, bit će tu ljudi njihovi, znaš, taki običaj. Mi ćemo svi sjediti i ono kad dođe kafa, šolje, to, mi pijemo kafe, ja ću tebi dati 50 eura. To ću mi vratiti. Vraćaš mi 200 najmanje. Pušte ja. Zato što ću ti dobiti na svadbu, brate moj. Vraćaš mi 2 glave. Koji kurac ja trudim ovdje. Pa i fanovi se evo za to, da mi daš. Ja daj 50. To će staviti u šolju. Svi plaćaju kafu. Samo slušaj. I sad on će reći meni, znaš, eto, prika, sve ovo fino, moramo malo progovoriti, ko je momak, odakle je, šta je. Sve se mora reći njima. Ja ću reći, momak je, odakle ono iz Zence. Zenca. Ti samo čuti. Nemoj ti da bi progovorio tamo ništa. Dobro. A što više se ovako namrgulj? Jer to on vole ovdje. Lako, može li lako? Tako, to, malo dignu obrvu. I mlada tu sjedi, i Matijoj, i otac, 2 strica, dajđe, ujne, svi su tu, ima i djece. Kad svi se mi ispričamo, onda jebi ga tiš mora dati riječ, ali tiš reći samo jednu rečenicu i kraj. Ja. Znači, ja ću te dirant rukom za nogu kad ti budeš trebao progovoriti. Kad se što više onih žena iskupi onoga. Kad oni kažu, eto, zete, imaš ti šta za reći, ti iš ovako reći. Ja znam samo da joj neće falit kurca. Realno. Pošteno. Da, to ono ovdje hoće da čuju. I računaj da smo ja i ti ostali tu za tom sofrom. Eto. I jednaki svi. I to ovako, mi smo svi iskrivani. A da te pita, jel se Adel oženio? Ošlo je neđe. Jel se oženio? U Nije neku rekao omr. zajedno svadbu. Nije Adolf se oženio, kakvi? Ne smije. Ne smije. Pa znam da ste kupovali prsten, ono nešto. Prsten si Otkud ti kupovali. znaš, nebojte. Objavio sklip. Čekaj, ne ti čude, ja pitam. Narode, hoćemo li još jednu sa njim, sad da mu objasnim kako se putuje dalje kad se mlada pokupi prema Travniku?
Može, evo, došli smo. Dokle Jer smo on nju došli? mora najmanje 13 puta do Novog Travnika opremiti. Došli smo do... sad idemo dalje. Može. Evo, pa ne mogu ja, brate. Aj, revanš. Kad je kupimo... Ja ne mogu ovdje, ništa bez fanova. Idemo. Aj, revanš, jebote, rod. Evo, pritisnu Allahom. Ovdje što neće. Revanš. Evo ga, započnu. Ja sam pritisnuo. Revanš. Evo. Čekaj. Ma nisi ti pritisnuo ništa, ja teba pritisnem. Neće da primijem. Ja kod mene pritisnuo ništa. Pa 9.000 ljudi je ovaj. Daj, valan, stišći šta jebem, stisak. Do interneta nije, evo na mobilni. Eto ga. Treba se na mobilni odmah prihvati. Valjda Šalim se ja. Wi-Fi nije. Znači, ovo sve što mi budemo pričali tamo i to ništa ne pije vode kao što će ta tvoja zadnja rečenica piti. Znači to moraš ono ozbiljno pogledati. Prvo, kad budeš to govorio, pogledaj prvo onoj Nane, onoj staroj uoči. I ovako prstom, reci. Ja garantujem da joj kurca neće faliti. Eto. Ono kao malo samo, a vidjet ćeš kad onda ona ovako, ono. Pa sve ovako nešto. Samo što ne kaže, mama, ja bi išla nama. Onda će njoj otac reći, ćerko moja, šta ti misliš na ovo? Ona će ovako reći, babo, pripremala sam se za ovaj trenutak 32 godine. Tad će ona da iz svojih usta ispušte neke najblaženije stihove što postoje, koji će ići ovako. Ona će to ocu, ono, i tebi, znaš. I ja bi se udala, ja se moram udati, ne mogu izdurati. Kad ti rekao da će... Ma ja, ona to jedva čeka, ona strepi. Ona čeka, sine, to je za gorlo ko dimnjak. Ti prvo mora ona prvo ići sa mnom, razumiješ da ja dam med, ima, ne znam jer gledu. Koji med? Ne jebem, se ja moram govoriti. Kestenov med! 32 godine njoj, to je aman zaraslo. Ja. Znači ima ovdje video jedan objavljen gdje ja jedna stewardesa ja objašnjavam kako će ona da Lindaru da napoji s medom. Ti toj svojoj moraš nama hrdan pol kile. Ja. To od Cazina do Ripca, to će se sve skašti. Biće medara. Znači odmah na Gorjevcu, on ima proširenje, nek bude zamagljeno. I tako svako 7-8 km. Dobro. Ti kad dođeš kući, tam pred mater, reci samo mater, ponesi joj mama štake, ona je klonila. Valjda neće kolicat. Sine, polako, brati, ti ko da što upišet. Haj pišaj, pa ćemo nastaviti. Ušić pišet, brati. Neću, ne pišam se. On ja vidim non stop rukom doleš da ga ne premještaš. Nije, ovako na koljena ruke stavim, naslonim se, znam. Na koljena pao sam, sve u sebi dao sam, opet se sve kao vino, znao sam. Svaka tebi čast. Znaš ti, brate, slušaj ovo, znaš li ti zašto mene trenutno prati 8.000 ljudi? Zato što si dobar čovjek. Ja sam šampion. Ja tačno znam ovome narodu. Ja znam u bolnicu, a evo ti sestru maternu Han.
Ja znam tačno u bocu šta ovom narodu treba. Jesmo, drago, joj, brat moj. Od Trojka. to sam Čak, sve. tako 2 godine A? da čovjek dođe kod ti tako, i došao si. Narode, fanovi, Nije. daj, molim Zato vas, što se fanovi, narod bolan. recite mi, za fanovi, narod. jesam ja ovo dobro odradio noć. Moram znati. Idemo tapkat. Sve hoće ti tapkat, ono, navika. Tebi. Da, kad je live. sam- Sine moj. Baš, jesam sretan, ali iskreno reci. Jesam, Allaham iz srca, evo. Allah mi je svedok, ne treba niko drugi. A da Bog da ti lipo poginu ako ne dođeš vamo, eto. Da Bog da Jesi čuo? poznam. Eto. Da Bit će. Bog da ti poginu ovo ti od srca ako mi ne dođeš da ti ja ovo završim. I Možda, prenošće eto. sve i jedan tiktokare ovo. Nećemo- Slušaj, brat, Nećemo sutra u ponedeljak. Možeš ponedeljak? može u ponedjeljak. Eto. Taman. Znači, kad mladu usičemo, nađemo, ja nju vodim, imam ja jednu sobu specijalnu, da ja njoj vuknem toga kestinovog i možda još 2 deci bagrema, samo znaš da proridi. Jer u nje je centrifuga sada, sini, to će njoj izbiti sve dole, one mandule, ono. A ja. Hoću. A gdje mi reci, da se ja vam ne sramotim imao? Mašala, eto. Au. Ništa, ako ne nađemo, ide tače sa tobom. To je tačo. Idemo To migla da. pokriti. To onaj što je s tobom, ono, proteze, ili to? Tačo. Pa šta ja znam, nije ono Juka. De, narode, hoću još jedan odigrat sa njim. Kaže da ima balegiju. Jeste vidjeli, hoćemo još jedan. Aj. Smijemo Čekaj. zapaliti ono ovako. Mi još ti zapali, aj ti tam pa zapala, a ja ajde na balkon vidite ove šilje, šta kaže. Primi od taj meč. Aj šilj. Plaši me da ti znamo broj, neće moći, dok ono što